Imali smo veoma dobar razgovor, predsednik Nikolić i ja. Govorili smo o tome da primopredaja dužnosti treba da protekne na najbolji mogući način kako bi se izbeglo vreme institucionalnog vakuma. Saglasili smo se da je potrebno što pre formirati sve institucije Republike Srbije nakon opštih izbora koji smo imali i na lokalnom nivou, na nivou predsednika Republike i vlade. Naravno da je potrebno i određeno tehničko vreme da se dovrše razgovori, da se političke stranke koje su dobile poverenje građana i u skladu sa njihovom voljom okupe oko politike. Da bi se formirala vlada, potrebno je imati jasnu i koncentrisanu politiku i u svakom slučaju ovo je bio razgovor ne samo prenosa nadležnosti, davanja informacije o tome šta je bitno u funkcionisanju sistema, nego i o tome kako u budućnosti treba da funkcionišu institucije Republike Srbije.